Učestvuj u Candy Universe nagradnoj igri i osvoji čak kilogram tvojih omiljenih slatkiša. Odlučili smo da ovu kutiju napunimo sa što više gumenih i čokoladnih slatkiša, a na tebi je da pogodiš koliko ova kutija ima grama kada je napunimo sa svim ovim slatkišima. Sve što trebaš da uradiš jeste da pratiš Candy Universe profil na TikToku, lajkuješ ovaj video i u komentaru napišeš koliko misliš da ova kutija ima grama. A šta dobije jedan srećan dobitnik ili dobitnica? Dobija čak 1 kilogram slatkiša koje ćeš moći da preuzmeš na našem štandu. Pogađaj u komentarima i iskoristi priliku da uploviš u univerzum najslađih ukusa.